magla pnala v dolinu. Od njuma se ništo ne vidi. Veliko zadovoljstvo kad ste u društvu velikih, ova emisija naravno da govori o velikima, ne samo iz naše Srbije, već iz onog perioda ex Jugoslavije kad govorimo o kulturi. U današnjoj emisiji predstavljam pravu damu, posebno mogu da istaknem kao čuvara naše tradicije srpske Biljana Krstić. Hvala na lepoj najavi. Dobar dan. Da. Evo, dugo videli smo se nedavno na nekim promocijama, tu ste da. Često dosta kada ste u zemlji. Da li puno radite? Pa ja ne znam da li je to puno ili je malo. Meni je sada već u ovim godinama čini mi se puno, sasvim dovoljno i mislim da ne bih više mogla prihvatiti još neke stvari sa strane što sam ranije imala ideju kao da pored Radio Beograda gde radim kao muzički urednik i pored Bistrika uzmem i još nešto radim sa strane zato što su me mnogi zvali i dan danas me mnogo ljudi zove i pitaju kada ću da otvorim neku školu pevanja, tradicionalnog pevanja za ove najmlađe. E, ja sam mislila da ću imati vremena, ali bojim se da ipak neću imati vremena. Kažu da ste povukli nogu kada su, ako se to tako popularno kaže u našem narodu, kada je eto muzika i ispoljavanje negdje, ne samo u inostranstvu, jer ima tih izleta po inostranstvu, razni pokušavaju, ali ono što je bitno u našoj zemlji su počeli mladi da se bave negovanjem. U svakom slučaju mi je mnogo drago ako je to tako i ako sam barem nečim dala mali nekakav povod da naši klinci krenu tom nekom stazom. To u stvari jeste jedan mali doprinos Bistrika i naravno moj, da kroz ono što smo i učili na Fakultetu muzičke umetnosti pokušamo da predstavimo u stvari našu tradiciju sada u ovom nekom vremenu, kako kažu savremeno, folklor u savremenom izdanju. Možda da krenemo od početka, vi niste Beograđanka. Živite u Beogradu, da? Da, živim dugo. Sada već baš dosta dugo živim u Beogradu. U Nišu sam rođena, tu sam završila osnovnu i srednju muzičku školu i, dakle, nekih samo 18 godina sam živala u Nišu. A sada već vi izračunajte ovaj dugačak period. Ovde sam u Beogradu, tu sam završila Fakultet muzičke umetnosti, udala sam se, rodila dve ćerke i zaposlila se u Radio Beogradu i vrlo sam radim na prvom programu Radio Beograda kao muzički urednik. Pričamo malo i o tom profesionalnom pozivu, pošto smo kolege. Tako je. Ali ono što je jako interesantno, čini mi se da jedan deo populacije iz Srbije vas zna, znaju one početke, Suncokret. Tako je. Suncokreti su radili nešto pre vašeg dolaska, vas i Gorice Popović. Tako. A onda ste došli vi, podržali Snežu i Andrilici, da? Tako je. Pa, ja sam već toliko puta pričala o tome, bojim se da ne bude to malo dosadno možda ljudima, ali evo, možemo za svaki slučaj da potvrdimo, definitivno. Da, ja sam počela 75. godine, krajem 75. sam počela pevam u Suncokretu, tada je Suncokret već imao svoj prvi singl Kara Mustafa i Moje tuge, oni su već tada objavili taj singlić, a praktičnu grupu smo činili, to svi znaju, već i Vrapci na grani, Bora Đorđević, Nenad Božić, Gorica Popović, Snežana Jandrlić, Bata Sokić i ja. Eto, mislim, to je bila ta neka postava i ja mogu samo da kažem da je to pre svega bilo jedno izuzetno druženje i da smo se mnogo radovali. To je bilo vreme kada, čini mi se, svi muzičari su se družili, navijali jedni za druge, nije bilo nekog nameštanja, tipa, dobro, sada ću ja kao nešto preko novinara da uradim, da tvoj, ne znam, ja uspeh smanjim i tako dalje. Dakle, svi smo se negde podržavali, voleli jedni i drugi, družili se privatno, to je bio Šumatovac neizbežni, to su bile svirke zajedničke, razni festivali i sve u svemu jedno, kako bih rekla, najlepše možda razdoblje moje mladosti. Je li moguće da se podvuče paralela ovo vreme danas sa ovim trendovima gde mladi odlaze na koncerte i ono vreme, jer vi ste bili možda u 6-7 bendova Radoviđeni, bilo gde na teritoriji Jugoslavije? Pa, ne znam na što tačno mislite. Mislim na ono euforiju koja je vladala i oko koncerta i na
publiku koja je dolazila rado i slušala te vaše hitove, a to je bilo ne samo onih ozbiljnih zabavnih melodije, već je bilo i šaljivih. A, da, da, pa... O... Danas je sasvim drugačija situacija, čini se. Pa ja ne znam, mislim, ako mislite na to, recimo, u ono vreme, ja i jesam pevali u Suncokretu, bili smo i sa Zoranom Odlijem, gde smo imali upravo taj jedan blok šaljivih pesama, Hajduk Stanko i Jataci smo se zvali, i to je jako lepo isto prolazilo. Onda, posle toga sam već bila sa Balaševićem i Ranim Razom, to je već bio nekakav početak, začetak pop muzike ovde kod nas, nije to baš bila zabavna muzika, mada ja ne znam baš koja je to neka velika, i nije neka velika razlika uopšte između zabavne i pop muzike, mislim i da ne postoji. I u to vreme, kako da vam kažem, mislim, uglavnom su bile zaista pune dvorane i ono što je jako važno, u to vreme su se zaista prodavale karte i mi smo punili te dvorane. Danas baš jedan drugi sistem. Uglavnom se unapred plaćaju koncerti i to budu zaduženi razni nekakvi fondovi ili opštine, pa predsjednik opštine, dobar si s predsjednikom opštine, on ti napravi koncert i tako. Dakle, potpuno sve ovo danas funkcioniše potpuno po nekom drugom sistemu u odnosu na ono ranije. I ranije su bili fantastični tiraži, recimo od prodaje vi možete zaista jako dobre pare da zaradite u tom periodu. Smo mogli da zarađujemo u tom periodu. A opet kažem... Da to malo sad, kad znate da recimo... Pa dobro, sad i manje. To, ali... Pa uglavnom to svi rade, nije to neka... tajna, tajna, da. Vrlo malo, ja moram da kažem da nas je vrlo malo praktično onih koji prodaju svoje koncerte u stvari na jedan klasičan način. Ali dobro, mislim, preživljavamo svi, to je najvažnije. Mislim, svako gura neku svoju priču, vidjet ćemo na kraju ko će biti pobednik. Vreme će ipak da odluči o tom. Volan mi leži, more hoće da pregidi, Amandeli Kara Mustafa. Pregidi, Amandeli Kara Mustafa. Bilo je previše kvalitetnih ljudi koji su kasnije pokazali svako na svoju stranu šta znaju koliko može. Da. Prosto, je li to bilo očigledno da će grupa imati krajnike? Pa to ne znam, mislim, samo znam da u tom trenutku kada smo se, recimo, skupili svi u Suncokretu, niko nije znao da će, pretpostavljalo se da će Gorica Popović jednog dana naravno otići iz orkestra, jer je njena profesija gluma, pretpostavljalo se, jer je ona i tada bila vrlo dobra, ne vrlo dobra, nego sjajna glumica još na fakultetu, da će jednog dana odneti sve silne nagrade i danas biti zaista prvo ime glumišta. Pretpostavljalo se, šta ja znam, Bora je više vuko na neku tu stranu, prvo akustičarsku, a kasnije više volio da se malo drugačije okrenemo jednom drugačijem zvuku. Niko nije pretpostavio možda da će baš Bora imati ovako dugačku tradiciju sa svojom grupom sa Ribljom čorbom, ali ja sam njihov veliki fan i navijač, naravno. Niko nije pretpostavio da će Bata Sokić ipak otići iz muzike i danas biti jedan vrlo važan profesor u prvoj gimnaziji, našoj eminentnoj gimnaziji i tako dalje. Ali evo, dešava se to da Nenad Božić, koji je nekad svirao u Suncokretu, pa umeđu vremenu je dosta bio i u inostranstvu, svirao po klubovima i u raznim grupama, a evo sad je došlo vreme da sam ga pozvali, sad je ponovo u Bistriku. Dakle, neki putevi nam se opet podudara ili tako. Snežana Jandrlić, svi smo mislili da će Sneška sigurno napraviti jednu bogatu i sjajnu karijeru solo pevačice, ali se Sneška krenula makrobiotici, zato je danas jedan sjajan makrobiotičar. Dakle, nije se moglo baš predvideti sve u tom trenutku i u to vreme, ali mislim da je svako našao sebe, što je jako važno. Svako je pronašao neki svoj put, otvorio ta svoja vrata uspeha i eto, tu smo svi danas. Vi ste krenuli sa solo karijerom, nakon Suncokreta je bio Ranije mraz, lepa tako priča je sa Đokom Balaševićem, no? Da, da, posle Suncokreta ja sam pevala sa Balaševićem u Ranom mrazu dosta dugo i onda smo i napravili meni prvi solistički album koji se zvao Prevari večera svoje društvo sa mnom. Mnogo mi je bilo drago
što sam u stvari smogla snage, jer ja nikada nisam videla sebe kao nekakvog solistu, pogotovo ne u tom periodu, ali mislim da godine donesu to sve, neko samopouzdanje i tako dalje. A i verovatno, kako kažu, ono, kockice su se sve složile, pronašla sam taj neki svoj put, okrenula sam se u stvari, pronašla sam put dobre muzike i dalje, mislim, ništa, ja tu nisam neke žanrove velike menjala, jer ja mislim da ovo danas što radim apsolutno je samo nekakav nastavak onog što sam i ranije radila. Tako da, eto, posle Ranog mraza i Velikog uspeha, to su bili upravo ti veliki tiraži o čemu smo malo pričali. Ja se sjećam da smo prvi album, ako se ne varam, prodali negde u 250.000 moje mami umesto Matorske slike u Izlogu. Tako je neki podatak. Da, mislim, da, nisam sigurna više, prošlo je mnogo vremena. Dakle, to su bili neki kao normalni... Na prvom albumu ne. Ne, tu su bili neki novi klinci, bilo je Život je more, u stvari ne Život je more, neki novi klinci. To je ona Brigadirska himna, tako, i na mnogim manifestacijama. A Brigadirska himna je bila na prvom ovom singlu. Da, tu je bilo Oprosti mi Katrin, pa Život je more i ta Brigadirska i Ljubio sam snašu na Salašu, to je bilo na singlićima. To nije bilo na velikoj, tada u to vreme bila LP, kao ona velika ploča. Kad se okrenete nazad, pa pogledajte to vreme malo, kako je onda izgledala i scena i kako je to bilo i gdje ste vi u svemu to bilo, pomalo ima žal. Žal za mladost, ne, pa, nema toliko. Mislim godine, mislim ostaje na tu nekoj uporu, vi danas imate... Reklo bi se strašno da lepa karijera. Pa, možda sam eto imala sreće da mi se poznate i ove pozne godine, da kažem. Neko već svodi račune u mojim godinama. Mnoge moje koleginice, drugarice, prijateljice već svode račune, ono šta sam uradila i to. A ja, eto, mogu da se pohvalim čak i time da me pogledao Bog, dragi, i eto, pružio mi još jednu veliku šansu koju mislim da sam lepo iskoristila i tako nastavljam taj neki svoj put, novi put, a opet put velike ljubavi, zadovoljstva i zaista folklor jeste moja najveća ljubav. Fuck you.
Julajla, Jula, Julajla. Iz Niša, niste kazali, rođeni ste, rekli ste, to ste vi rekli, da, da. Ali koliko to neko porodično vaspitanje i okruženje utiče na formiranje čovjeka? Vi ste duše dugo bili, 18 godina u Nišu, pa ste tek ono došli u Beograd. Pa da, porodica u svemu mnogo utiče, naravno. Ja sam imala tu sreću da sam zaista odrasla u porodici u kojoj je bilo puno ljubavi, nežnosti, pažnje. Bila sam četvrto dete, tako da su me svi nešto mazili, pazili, voleli. Dakle, i mama, i tata, i baka, i tri rođene sestre. Odrasla sam baš u velikoj porodici i to su ti neki najlepši u stvari trenuci koje nosim iz detinjstva, ta sećanja, druženja naravno sa mojim sestrama, ta putovanja vozom, gde sam mislila da su svi tatini vozovi, pošto je moj tata bio železničar i pravila sam se važna, kao mislim, ja sam najvažniji putnik na svetu, jer moj tata je bio saobraćajni transportni otpremnik vozova. Imao je onu svoju kapu koju sam ja volela stalno da, kada tata spava, odmara, ja stavim njegovu kapu, uzmem onu zastavicu crvenu i oni koji izađem ja da nešto zaustavljam vozove. Valjda to svako dete tako volelo da imitira svoje roditelje. Tako da su to sve neke stvari koje nosim iz detinjstva, iz moje kuće. Dakle, trudim se da danas moje porodici Milici i Lenki isto prenesem tu nekakvu tuplinu koju sam ponela iz moje kuće i ljubav i mislim da uspevamo u tome. Dobro, niste mogli da napravite himnu za železničare, ali za poštare jeste, po tome mislim da su vam zahvalni svi poštari. Pa dobro, nisam to ja pravila, da, to su pravili Srđan Šaper i Nebojša Krstić, ali oni su sada već daleko van tih muzičkih voda, u politici su, ali eto, napravili su zaista izuzetan hit. Interesantno je to da su u stvari oni tu pesmu pravili za idole, oni su trebali idole da se pojave s tom pesmom na izboru za Euroviziju, na našem domaćem izboru, i onda su se već oni tada rasturili i ta je pesma tako ostala i onda su oni meni ponudili to, ja sam prihvatila to. I eto, to je jedna onako od pesama koju sam pevala u tom nekom periodu kada sam mislila da mi pop muzika zaista odgovara i da mogu to da pevam. Babu dabu dabu da diririri, babu dabu dabu da diririri, babu dabu dabu da diririri, babu dabu dabu du da. Babu dabu dabu da diririri, babu dabu dabu da diririri, babu dabu dabu da diririri, babu dabu dabu du da. Babu dabu dabu diririri, babu dabu dabu diririri, babu dabu dabu diririri, babu dabu dabu du da. Babu dabu dabu diririri, babu dabu dabu diririri, babu dabu dabu diririri, babu dabu dabu du da. Bam pam pam pa da da diri, bam pam pam.
pam para da di di bam pam pam para da di di ba bu da bu da bu du da bam pam pam para da di di bam pam pam para da di di bam pam pam para da di di ba bu da bu da bu du da ba bu da bu da bu da di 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 ba bu da bu da bu da di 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 ba bu da bu da bu da di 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 ba bu da bu da bu du da ba bu da bu da bu da di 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 ba bu da bu da bu da di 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 ba bu da bu da bu da di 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 ba bu da bu da bu da di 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 ba bu da bu da bu di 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 ba bu da bu da bu di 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 ba bu da bu da bu du da ba bu da bu da bu di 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 ba bu da bu da bu di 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 ba bu da bu da bu di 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 ba bu da bu da bu du da bam pam pam para da di di bam bila sam štrumfeta, pa eto štrumfeti jer sam pozemljivala glas i radila sam dosta za te u tim dečijim predstavama i to je ono isto što me baš veseli dosta, jer sam imala vremena da radim tada i volela sam da radim dosta te neke dečije predstave i obično su mi zvali, najviše sam, nekako je najviše bilo mesta to za mene. Pored toga što sam pevala, uvijek sam glumila neku devojčicu. Celog života sam bila mala bilja i ostala sam mala bilja, evo i dan danas. Tako da u tom smislu ja sam pozemljivala glas, ali u stvari više sa one druge strane kao back vocal. Ona su u prostoru koji je jedan od vaših omiljenih, to je Etnografski muzej. Tako je. Ja jako volim Etnografski muzej i ovde često se vraćam i sa mojom decom. I poslednji put sam u stvari bila, nisam skoro bila poslednji put, ali kada je profesorka Zora Vasiljević pravila promociju, ćerka našeg eminentnog etnomuzikologa, Miodraga Vasiljevića, i baš je bilo fantastično. I mislim da su ovde programi zbilje izuzetni, probrani i uvek rado kad god imam vremena dođem i obiđem i ponesem eto, neke lepe uspomene odavde. Dosta se polemiše koliko deca treba, koliko ih treba uspravati i upućivati, a mislim da je veliki problem sa unutrašnjosti Srbije, gde ne postoji na toliko mesta muzeja koji mogu da ponude nešto što ima u Etnografskom muzeju, naravno. Koliko je potrebno deci da znaju ovu kulturu, iako se svi borimo, ajmo u Evropu? Da. Pa, kako kažem, moramo da znamo odakle smo krenuli, da bismo znali kuda idemo, je li tako? Ja uvijek nekako se pozovem na prvo predavanje na etnomuzikologiji, u stvari na času muzičkog folklora, kada nam je etnomuzikolog, naš eminentni Dragoslav Dević, profesor, rekao, otprilike to bilo tako, deco, vi možete voleti ili ne tradiciju, ali morate da je poštujete, jer je ona deo našeg nacionalnog bića i naše kulture. Prema tome, ja se uvijek toga držim, tako da i kad krenem sa decom i sa nekim prijateljima moje dece u razgovor oko našeg folklora, uvijek krenem sa tom pričom. E, moj profesor Dević je nama tako rekao, pa eto ja da to prenesem i vama. Mislim da je jako važno da deca ipak znaju neke detalje, ne moraju sve da znaju, ali ipak moraju ponešto da znaju i šta je tradicija ovih prostora i divno je da znamo i neke običaje naše. I ima prilike da se to sazna, zaista ima i literature, postoji predstave neke, eto i muzika naravno koja neguje upravo tu našu tradiciju. Dakle, postoje toliko grupa u stvari koje neguju tu našu muzičku tradiciju i dakle, ko hoće zaista može da se upozna sa tim. Šta biste rekli roditeljima koji kažu kad im se pomene folklor može dete da ima neku dobru rekreaciju, oni kažu da ne, to seljaci, idemo na dance, idemo na nešto drugo, sport. A znate da ima puno takvih? Da, pa verovatno ima, mada ja moram da vam kažem da je sve manje takvih, sada, barem u mom okruženju. I jeste neko interesovanje zaista i za folklor, ja obično najviše volim u stvari tako kada deca pomenu da bi negde igrali, ja volim, pošto poznajem dosta ljudi u našem folklornom ansamblu u kolu, onda volim na koncert recimo kola da odvedem te klinci da pogledaju to, onda im to izgleda zaista fantastično, volim da pogledaju, ipak oni su profesionalci, to jako lepo rade. Tako da ih tu negde zaintrigiram. A što se toga tiče, mislim, pa isto postoji oni koji govore da ih kao šta etno, mislim, to je
isto seljanija neka i tako dalje. Mislim, uvijek je bilo toga. Mislim, jedni su za, drugi su protiv. Mi smo tu da izguramo onu pravu liniju i da pokažemo kako je tradicionalna muzika i ovo što mi radimo. Pa barem svako na svom primjeru, kao što se ja trudim sa mojim Bistrikom zbilja, da pokažemo da tradicionalna muzika treba da se otvori i da se pokaže svetu pre svega. Mislim, naravno, ovde da se zna i znaju ljudi ovde, ali moramo i svetu isto to da pokažemo, svaku ovu neku našu originalnu crtu i sve ono što je karakteristično za ove prostore. A to jedino možemo tako ako na neki, da kažem, pravi način negujemo tu tradiciju. Primer koji imamo Bistrik i ja, u stvari to je stilizacija tradicionalne muzike. A nekako smo se više odlučili za taj pristup, on jeste i teži, i to je mač sa dve oštrice, to uopšte nije tako naivno raditi, ali smo se odlučili za to zato što je nekako to mnogo bliže današnjem vremenu. Ne možete vi decu da zaintrigirate toliko nekim onim najizvornijim, najosnovnijim primerima. Može to, mislim, može jedna pesma, dve pesme, ali im to već pažnju odnosi posle neke treće, četvrte pesme. A ovo jeste pravi način i pravi put da deca stignu do izvora, jer ukoliko im se dopadne ovo, recimo što Bistrik i ja radimo, onda mogu da pitaju, obično se to i dešava i kažu, ja, odakle vam je ova pesma, ne znam, ona od Polida Baba, ajde, nije bitno, ili ona, ne znam, Klajđisko kolo, onda mi kažemo ko je to prvi pevo ili sviro, kažemo, eto, to postoji u fonoteci Radio Beograda, možete da dođete do tog snimka, može neko da vam presnimi da čujete kako je u stvari u najizvornijem obliku to. Kako to zvuči u najizvornijem obliku. Dakle, to i treba da bude most ka izvoru. U stvari, to treba, to i jeste ta neka prava saradnja. More iskre i alana nemo
ovaj koncert iz Temišvara pre 2-3 godine, 4, ne znam koliko. Da, više, da. Tako nešto. Vidim kako Rumuni fantastično dišu sa vama. Ima tu i starijih, ima i mlađih, a da, pa u stvari zato... vi pevate njihovu muziku. Pa ne, ja, da. Sad ću vam reći, u stvari, moja inspiracija, stalno to govorim, je ceo Balkan. Ja zaista Balkan vidim kao jednu sredinu, u stvari, često to govorim kao celinu. I to jeste jedna meni šarenica sa različitim tim uplivima i toliko imamo u stvari zajedničkog, mnogo više imamo zajedničkog nego nekakve razlike velike. Tako da je meni to dosta interesantno, ja ne obrađujem muziku dalekih naroda, jel tako, Indije, ne znam, Kine, Japana, to je nešto što me ne dotiče toliko, dotiče me da čujem, ali da nešto ja radim, to nemam uopšte za sada, nemam takvu potrebu. Ali sve ono što nas okružuje i te kako ima jednu lepu poruku u stvari i meni lepu, daje lepu šansu da mogu da pokažem koliko zaista imamo sličnosti. Tako da rumunska muzika je nešto što je meni jako bliska, jer mi imamo Vlahe ovde koji upravo pevaju tu muziku, mada sad verujem da će se oni ljutiti kad ovo čuju, kao ne, nije to isto. Ali to jeste to i mene negde, kako da kažem, u stvari kada sam se zaljubila u tu vlašku muziku, još pre mnogo godina kada sam bila profesor solfeđi klaviru u Negotinu, u muzičkoj školi u Mokranjcu, tada sam imala taj prvi susret sa tom decom koji su izuzetno muzikalna. I taj njihov jezik koji mi je interesantan, koji imaju to, da imaju toliko tih suglasnika, a vi pevate Šuma Cunjan, Kisan Kase i tako dalje. Mislim, potpuno je fascinantno to meni kao nekome ko se time bavi. Tako da, volim i rumunsku i naravno i mađarske pesme pevam, pesme plemena Čangoš i grčku pesmu, imamo jednu istu repertoaru sa ostrva Sifnost. To su sve zaista stari zapisi, to je stara muzika. Ja jako volim tu staru vokalnu tradiciju i to jeste jedan teži put da budete interesantni, atraktivni i tako. Ali mi se maksimalno trudimo da unesemo te neke novine, a opet da sačuvamo sve ono što je jako važno, da se sačuva od melodije, ne znam, nija svega onog što su, a ukoliko su mešoviti ritmovi isto, mislim da se i to sačuva i tako. Tako da, naravno, svemu treba imati mere i treba voditi računa da se ono što je najbolje i najkvalitetnije izvuče iz te pesme. Ma fakut mu ma frumu ase jula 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 Shuma tsunyin kisun kase yula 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 Kesu chi ame kuman furu yula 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 Japan i u Kinu i u Indiju. Eto,
zaista bih volila, volila bih da obiđem recimo hramove Inka i tako. Imam poduži moj spisak gde bih se volila da idem. Ali jesmo dosta obišli. Ja u šali kažem, u stvari nas tek čeka neki veliki put. Bistrikt tek postoji 8 godina. A ova vrsta muzike je jako na ceni u svetu i pevači i uopšte muzičari jesu na ceni što su stariji. Ja kažem, predavno mi je te karijera. Tako da sam krenula rano, mislim, sa 47 godina u celu ovu priču. Čekaj, je li to karijera ili je to misija? Pa ja ne mogu da pričam o misiji. Ja bih volela jednog dana da to neko drugi kaže ako je to tako. Samo pod uslovom da je zaista to tako. Ali ovo pre svega je jedna velika ljubav i jedno veliko poštovanje prema našoj tradiciji. Samo to. Za sada samo to. Evo ono što je jako interesantno kako smo radnik kao urednik. Šta je muzički urednik danas? Na nekim lokalnim medijima, mislim na lokalnim radnim stanicama, po celoj Srbiji mnogo ih ima. Da. Sve vremeno je bilo preko 1000, sada je negdje blizu 500, ajmo, nekako da. 400, kako piše. Da. Razni se potpisuju za muzičku radnik. Šta mora muzičku radnik da zna i šta da ne dozvoli? Pa sada je to. Da, pa na prvom programu da, postoji. I baš se radujem što smo za svo ovo neko vreme ovih previranja raznih zaista na prvom programu, ne samo na prvom programu u Radio Beogradu, držali taj neki nivo. Dakle, kulturna politika je bila takva, nije dozvoljavala zaista da se mešaju, kako u narodu kažu, žabe i babe, tako da smo maksimalno se trudili da zbilja kvalitetna muzika i kvalitetni izvođači budu na našim programima. Da li je to prvi, drugi, 202, da li je to treći program, Stereorama i tako dalje. Imamo dosta programa, ali sam zaista srećna što smo do sada izdržali sve te nekakve udare i udarce raznorazne i izdržali u tome, istrajali u tome da zaista kvalitet pobedi. Vrlo malo ima mesta za domaće, ne samo bendove, orkestre, izvođače, već se sve to negde, kako da kažem, čini mi se sklanja sa strane i sve ono što dolazi, pa makar to bilo, nema ime ništa protiv, iz Hrvatske, Bosne i tako dalje, više se to forsira nego neka prava domaća scena. Dokle god je to tako, neće biti dobre, neće biti prostora da se ljudi izbore u stvari za nekakav kvalitet i to, a to je jedina prilika, u stvari naši domaći programi jesu ti koji moraju da promovišu muziku sa ovih prostora, jer je to našim domaćim umetnicima jedino mesto ili da imaju šansu, kao eto, mislim, sada ne pričam o sebi, ali ima par nekih orkestara koji su se izborili i prešli granice ove, ne samo Srbije, već mislim, otišli još mnogo ranije u Evropu i u svet. Tako da ja sam zato i borit ću se, na neki način se već i borim na mom programu, jer petkom recimo radim jednu emisiju sa Sašom Kovačevićem u Zdravom telu, Zdrav sluh, gde se isključivo pušta domaća rock scena. Dakle, ono što je praktično nekako čini mi se odumrlo poslednjih godina i jedva smo uspeli da sačuvamo tu neku rock scenu. Možemo da kažemo da je to loše ili manje dobro ili je dobro nekome, ali to je naše, mi to moramo čuvati, moramo se truditi maksimalno da izvučemo iz svega toga ono što je najbolje. Prema tome, to je jedina šansa, tako, mislim, ti ljudi jedino imaju šansu da ih mi puštamo. Ko će ih puštati, Belgija, Francuska? Neće, sigurno. Puče puška, puče puška žanu, lele stano, niz goru zelenu, niz goru zelenu. Naša pade, naša Glasno! Nema si troša kako mi drugi, koji on čije. Ljudi, domaćini, pustahe! Naša pade, naša pade, džanu, lele stano.
bili ste i na filmu, sarađivali ste se u serijama i kao glumac pevač. Pa ja nisam baš, da, nisam baš neka glumica, ali da, u filmu Zona Zampirova, to bi svi znaju, kod Zdravka Šotre, bila sam u ulozi Ajše pevačice, tako da četiri pesme smo uradili mi, u stvari nismo komponovali, to su stare pesme, već poznate pesme sa tih prostora, ima jedna iz Leskovca, ostale su iz Vranja, tako da smo otpevali te četiri pesme i... Pa jeste, mada sa Suncokritima sam 75. ili 6. godine učestvovala u filmu Miće Miloševića Nije nego. Tako da smo tu isto pevali neku našu muziku, Moje bube, ne znam, da, nekoliko pesama. Eto, to je moje kao drugo filmsko iskustvo. Ali ja jako volim taj rad na filmu, ali više bih voljela da mogu da komponujem i više bih voljela u stvari da mogu aranžmane da radim za film, nego da budem u filmu. Dakle, da me neko gleda, da sam ja u filmu i da sam protagonista, to ne. To mnogo bolje rade drugi ljudi, nema razloga da to ja radim. Ali dobro, ovo je bila prilika, tako baš često pominjemo to kako smo se smejali kada sam ja rekla, nemojte, molim vas, pa neću, zašto da ja budem u filmu, neću, ne, ja hoću da pevam, ali neću, nemojte ja da glumim tu nešto. Pa kao Šotre i cela ta ekipa, Mirko Beoković kaže, pa dobro, ti ćeš u potpuno jednom svom prirodnom okruženju da budeš, to je kafana, kaže, a gde je mesto pevačici nego u kafani? Tako da smo se smejali, pa da, kao, eto, naravno, šta bi druga Ajša radila nego bi pevala u kafani. Nego ni konja lipca pod tebe, kako i ja, dušo moja, za tebe. Kako i ja, dušo moja, za tebe. Pored toga, evo, ono što je jako značajno, predlozim da ne znate, ova emisija ide na 13 televizija po celoj Srbiji, između ostalog i u Republici Srpskoj. Pa ne bih volio da se uredi niko, ali ipak smo mi televizija koja producijski radi ovo iz Kragujevca i znam da sarađujete s Kragujevčanima i tako u Vistliku, ali i sa ostalim umetnicima. Tako je, da tako je, da. Pa ja ću reći zaista da mi je Kragujevac izuzetno, ne zbog vas samo, ali zaista mi je izuzetno drag grad, nekako ga svojatam, možda zato što sam iz Niša, pa mi je nekako i najbliži. Tu mi je rođena kuma, Gorica Popović, to su dakle moji kumovi, tu je moj Milinko, frulaš, tu je Bora Dugić, moj jako dobar prijatelj, tu je odrasla Jelena Tomašević, tu sam je prvi put i videla u Kulturno-umjetničkom društvu Abrašević, tu je mala Krstić, moja prezimenjakinja Danica Krstić, eto, navijamo i za nju. I tu su, ja kažem, tu je toliko sjajnih glumaca pre svega rođeno i sjajnih pevača, mislim da je Cune Gojković iz Kragujevca negde, sad ako grešim neko će me ispraviti, ali samo hoću da kažem, toliki broj glumaca i to naših eminentnih glumaca iz Kragujevca, a i pevača Marija Šerifović i odatle neko ko je donao Euroviziju ovde u Beograd. I zaista mislim da je to neko posebno podneblje, mislim da se tu rađaju velike zvezde. Dobre vode, se glasim. Da, da. Prosto ne mogu da ne pitam, znam, pričam o tim velikim nastupima, vi ih nemate svaki dan, ali se spremaju temelji to. Kada je turneja u pitanju? Šta je sad novo? Šta možemo da najavimo? Ovo što je novo, sad sledećeg meseca i u avgustu i septembru smo u Italiji. To je ono što je malo bliže. A ono što spremamo, voleli bismo da nam se to i ostvari. Ja bih volela da to, mislim, reći ću ja naravno, prošle godine smo bili u Americi i u Kanadi prvi put, ali zaista smo ostavili fantastičan utisak, pa evo ponovo zvali su nas, tako da ćemo sigurno ići za Kanadu. Pokušavamo da finansijski dogovorimo tu Ameriku koja nam je isto jako važna.
I ako Bog da, može vrlo lako da se desi, predali smo neki promo materijal da 1. januar 2010. proslavimo u Australiji. Neću vam reći gde, ali ako budemo išli tamo, eto, pisat ćemo vam ili SMS, ono kao poruka, ili ćemo vam napisati jedno pisamce i jednu lepu razglednicu tamo gde ćemo biti. Dakle, vrlo lako se može desiti da dočekamo novu godinu, u stvari koncert da imamo 1. januara u Australiji. Za 10 godina. Šta može da se desi, što biste vi voli da mi se desi? Šta je još ostalo neostvareno? Recimo neka bude za 10 godina. Ne, bilo mi je najsmešnije pitanje, moram reći, kako idete sebi i Bistrik za 30 godina? Mislim, ja već imam dosta godina. I ja kažem, pa dobro, ako budemo bili živi, verovatno ćemo svirati, sigurno znate, čuveni hotel Moskva, obično tu sviraju oni najstariji muzičari. Ja kažem, evo, onda ćemo mi ono sa violinom i ono na uvce kao da pevamo. A za 10 godina, pa ja mislim da je to nešto realno, valjda da se još nešto lepo desi. Ja tek očekujem zaista što se Bistrika tiče i našeg novog albuma koji uveliko pripremamo, s obzirom da je naš Tarpoš poslednji album zaista postigao divan uspeh u svetu, u stvari u Evropi, da kažemo u Engleskoj, pre svega i Francuskoj, jer smo, ipak nije mala stvar, ja to tek sada shvatam, malo kada je i prošlo, sad već 2 godine, nije mala stvar da vas uvrste u 10 najboljih albuma, ipak je to Songlines, vrlo, vrlo važan časopis kada je u pitanju world music. I prošle godine stvarno taj časopis isto, Trad magazin u Francuskoj koji nas je proglasio za disk meseca, nismo samo mi bili tu. Ja ne znam tačno koliko, ali prosto... Šta znači to uopšte, kao radite? Vi radite u Srbiji, ali muzika kada izađe u svet i onda kada bi se takve pohvale, koliko to znači gura me, tera me napred? Pa svakako, znate šta, to su... Sada ću vam reći, pre svega tu dobijete fantastične kritike, već kad vas stave na neku značajnu top listu ili ukoliko, eto, vas proglase, dobijete neku nagradu i tako, vrlo su važni ti komentari njihovi, dakle, te kritike, jer sutra dan kada rešite da na neki zaista izuzetno veliki festival aplicirate, onda pošaljete te kritike, to vam otvara vrata, automatski, nema, mislim, ne morate da mislite, znate, mi dolazimo iz male Srbije, i tako dalje. Mi smo mala kultura, to je tačno, i nama treba mnogo vremena, i uopšte malim zemljama mnogo vremena treba da dođu na mesto ovih velikih. Ali je došao je sada taj period kada se zaista promovišu te male kulture i odatle se najviše uzima, u stvari, ovi veliki sad odatle stalno nešto da uzimaju. Tako da, ja mislim, velika je uopšte stvar da bilo gde dospete na bilo kakvu top listu sa ovih prostora. I da se ne lažemo, mislim, nikakvi to nisu veliki uspesi, tipa ono, ne možete vi sad da napravite ne znam nijakakvu karijeru, ali evo, mislim, imamo karijeru sjajnu, Kusturica i No Smoking Orkestra. Malo pre sam pričala, ljudi meseci po dana, ja mislim da su barem 15-16 koncerta imali svuda po svetu, to na izuzetno važnim scenama i festivalima i tako dalje. Kao i Bregović isto, mislim, to su neke imena za koje se vezuju. Neko ih voli, neko ih ne voli, to nije važno uopšte, ali to su ljudi koji su zaista veliki svetski uspeh napravili kada su u pitanju ovi naši prostori. I naravno, svoje mesto su negde pronašli zahvaljujući čoveku koji ih je dosta gurao, Bojan Đorđević, mislim da se zove, sa B92, koji je promovisao Trubač, u stvari, najviše, jer on čovek radi, očigledno se opredelio za to i za cigansku muziku, romsku muziku koja je u ekspanziji sada poslednjih godina, strašno, i uopšte znate da se podržava sve to. 10 godina uopšte. Tako je. Tako da, mislim, nekako oni imaju više prostora, pogotovo sad romska muzika. Nekako čini mi se da sada već trubači polako odlaze u stranu, ustupaju u mesto romskoj muzici. Ali nekako čini mi se u svetu da ipak ostavljaju prostor za sve. Tako da, svako ko ima nešto kvalitetno, posebno, drugačije i da predstavi iz svoje zemlje, ima mesta gde da predstavi. Tako da,
dovoljno je to, ne trebamo svi baš da budemo na prvom mestu. Prošle godine ste imali uspeh u Kanadi i Americi, pretpostavljam da je to već prevaziđena stvar, barem za vas, kada odete ove godine, ali bih volio da se vidimo odmah posle pomenute Australije. Svakako ja bih volila. Ono što nismo još pomenuli, možda meni izuzetno interesantno, divna jedna saradnja sa našim čuvenim big bandom, jazz orkestrom. U februaru mesecu sam sa njima bila u Marseju sama, kao solist, u stvari njihov gost, i napravili smo zaista fantastičan koncert u Marseju. Koncert je bio rasprodat mesec dana ranije. Eto, to je ono o čemu pričam, jer to se ipak plaća, ne ovde kao kod nas. I posle toga smo u Kolarčevom univerzitetu isto napravili taj koncert kao reprizu tradicije i džez, i bili smo i u Banja Luci isto sa tim programom. I hoću da kažem da mi je izuzetno drago da da ovaj moj put malo skrene sa Bistrika, malo skrene i negde u neke nove vode koje su meni interesantne, i mislim da je to saradnja koja ima onako jednu lepu budućnost isto. Hvala vam puno i puno uspeha u daljem radu, a mi se vidimo na Senjorici. Hvala, hvala, u Kragujevcu možda. Hvala, samo za kraj priliku, naš generalni pokrovitelj je neke male poklone pripremio za vas. A vi ste već vidjeti čak se... Jel sada da otvaram možete ili posle? Kako dobro, posle ću. Hvala vam puno. Hvala. Otud idelu do mladolu, do mlado neženjeno, kapata mu od nja zove, cao pinci mu odreše, to pravo preči u selo, hajde de! Otud idelu do mladolu, do mlado neženjeno, kapata mu od nja zove, cao pinci mu odreše, to pravo preči u selo, hajde de! Hajde de! Hajde de! Hajde de! Vreme je za Village Chat.